Razgovaramo sa devojčicama iz staža, ekipa je skoro kompletna, neki baš su se malo stideli ili nisu hteli, ali nema veze. Tu su Natalija, Mina, Sara i Maša. Kako ste putovali? Vidim da ste došli grupno. Pa, putovali smo super, jedno 3/4 puta, onda su se uvele neke sankcije. Naprimjer, ako smo nevini, skačemo po 30 kengura, po 50 kengura, zavisi šta uradimo. Čekaj, sankcije u autobusu? Kako? Da. Kako ste skakali u autobusu? Pa, van autobusa, kada izađemo. Stvarno? Da. I bilo toga? Bilo. Da se deremo i da pevamo, pošto su bili stari ljudi u autobusu. Ali, da, šteta. Ali mi nismo slušali, drago smo se. Dobro, dobro. I kakve su ovde ambicije na ovom prvenstvu? Prvo mesto. Šest? Prvo. Dobro. S kim igrate prvo? Igramo sa Zvezdom. Sara, koja si ti tabla? Ja sam druga tabla. Natalija, ti? Treća. Mina? Ja, pa ja sam imala malo slabiji rang i ja sam sad došla kao rezerva. Dobro. Taži ima jake rezerve, dobro. Mašo, s kim ćeš igrati ili znaš? Ne znam, još sad igramo dublo, ali ne znam s kim. Je li vam čudno ovde što je ekipno takmičenje, je li nekako drugčije nego na drugim? Da, da. Je li vam se dopada to? Da. Pa do sad uglavnom slabi su bili mečevi. Ja sam sad kod nas na tažu igrala sam s povređenom rukom devojčice, stvarno ništa posebno. Ali ovde ćeš morati? Da, ovde više. Ko je sve u ekipi? Ajde prvo da počnemo od devojčica i od trenera naravno. Trener Maša Antonijević, prva tabla Emilija Zdravković, druga one što se stide, dobro. Da, druga Sara Milosavljević, treća sam ja, četvrta Maša Mitić i peta rezerva Mina Milosavljević. Prva rezerva. Da, peta rezerva. Saro, a dečaci, ćeš ti da predstaviš? Može, pa prva tabla je Stefansko Bele, druga je Nikola Cvetanović, treća Ilija Ivanović, četvrta Mateja Milošević i rezerva je Maksim Mitrović, a trener je Marko Đorđević. Hvala puno i srećno. Jel može? Srećno, želim vam puno sreće na turniru i naravno da vam se ostvare ambicije. Hvala. Kako je bilo u prvom meču? Dugo? Loše. Koji je rezultat? 6-4, 6-1. Jeste zadovoljni na svojom izgledu? Ne, valjda su singlu biti bolje. Koja si tabla? Treća. Proti koga igraš? Proti Milice. Igrala te? Jedni. A dublje ili vežbate inače? Ne. Znači će vežbati, sad ste videli da vam fali nešto? Da, videli smo vam fale volej, tako ćemo vežbati. E, kako ti se dopada ovde? Jesi bila nekad na ekip, ne? Jesam, bili smo i u stvari nismo bili prošli, ali smo pretprošle godine bili. Bili smo treći. Ali ta bila ja igrala s nama. Aha, ona je 2004. Dobro, srećno i ovaj, jutim. Hvala.